Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, i ovaj put dobrodošli u Bokino kuhinju. Danas idemo sa pripremom jednog kuvanog jela, ovaj put će to biti čorbast grašak. Pokazat ću vam kako ja na svoj način spremam, na starinski neki način, čorbast grašak. Inače, grašak se može praviti i nagusto, koga tako voli. Ja uglavnom volim da je ovaj grašak malo čorbast. Odmah ću napomenuti da ja koristim grašak zamrznut, znači iz zamrzivača. Može se naravno staviti i svež. Što se tiče mesa, ja koristim pileće meso, ovaj put će to biti krila sa malim karabatačićima. Možete staviti svinjsko meso, možete piletinu, onako kako vaša porodica voli. Ono što će nam biti potrebno još za grašak je jedna veća glavica crnog luka ili ovako dve manje, dve šargarepe, dva ovako manja krompira. Ja ovdje imam zamrznutu crvenu papriku, možete koristiti svežu baburu, uglavnom mora biti crvena, mislim možete staviti i žutu, uglavnom ja stavljam crvenu. I ono što će nam biti potrebno je još nekoliko zrna bibera i nekoliko lovorovih lista. Naravno, tu će biti zaprška, za zapršku će nam biti potrebno malo ulja, aleve paprike, malo brašna i na kraju ja uglavnom grašak i boraniju volim da začinim sa mirođijom. Ukoliko ne volite sam ukus mirođije, naravno ćete ovaj korak izbjeći. Idemo da i danas budemo vredni. Luk je potrebno što sitnije iseckati, a što se tiče šargarepe i krompira, možete nakon na malo krupnije kolutove ili na kockice. Kao što sam rekla, sada je potrebno ovo sve iseckati. Ovako iseckan luk je potrebno staviti odmah u šerpu u kojoj ćete kuvati grašak, staviti vrlo malo ulja i prodinstati. I kada se luk ovako malo prodinsta, sada ću da dodam sitno seckanu šargarepicu. Također ću sve to zajedno prodinstati 1-2-3 minuta. Potom ću da dodam isto tako iseckan i krompir na kockice. I posle 5 minuta do dodavanja krompira, ja ću samo malo vodice da dodam da bi se svo ovo povrće lepo izdinstalo. Kada povrće bude omekšalo, dodat ćemo grašak, prodinstati još malo i na samom kraju i meso. Inače, meso možete dodati odmah prilikom dinstanja ovako povrća. Međutim, ja ga zaista uvijek dodajem onog momenta kada grašak provri. Ostavit ćemo ovo još samo nekoliko minuta. I evo, povrće se prodinstalo, sada ću dodati grašak. Ja imam negdje oko pola kilograma graška. Inače, svu ovu količinu određujete za koliko članova kuvate. Zaista od 400 do 500 grama graška ja ću dobiti evo ovaj lonac pun. Ali ukoliko pravite gušći grašak i ima vas više, naravno da ćete količinu uvek da povećate. Sve ovo zajedno ćemo sada na naravno tihoj temperaturi ostaviti još malo da proključa, a potom ću da nalijem vodu. I evo, kada se grašak ovako 10 minuta prodinstao sa svim ovim povrćem, sada je potrebno naliti naravno toplu vodu, možete i hladno s obzirom da ovo sve ostaje na ringli. Ja ću otprilike staviti za početak 1,5 litra vode. Sve ćemo to izmiješati i evo, ja otprilike želim da mi ovako grašak bude. Naravno, prilikom kuvanja on će još da voda u stvari usahne. I ovako, dok lagano počinje da vrije, dodati odmah crvenu papriku. I dodat ću lovorov list i nekoliko zrna bibera. E sada, ono što ja dodajem u grašak,
a verujem da to i svaka domaćica je, ovako samo na vrh kafene kašičice šećera, čak možemo i manje. Sve to zajedno promešati i ostavit ću da provri. Kada grašak bude provrio, tek onda ću u njega da dodam meso. I kada je grašak ovako lepo prokuvao, potom nastaviti jedno 5 minuta da vrije, potom lagano spuštati meso. Kao što sam rekla, može pileće, može svinjsko. Ja dodajem uvek ovako, kao što sam rekla, piletinu, ali uvek uz ovako pripremljen grašak, naravno, volim da dopečem meso. Tako da neću stavljati puno, inače meso ako koristite svinjsko, možete ga seckati sitno na kockice. Ali sam grašak, ukus graška je mnogo lep kada se ovako stave komadi mesa piletine. I sada je sve ovo potrebno ostaviti da nam se skuva. Dužina kuvanja zavisi od samog graška. Koliko je grašak krupan, da li je mlad, stariji grašak, znaćete da je gotov kada uzmete ovo zrno, pritisnete i kada je zrno mekano. Otprilike to će kuvanje biti sigurno sat do sat i po vremena, bar u mom slučaju ja tako kuvam iz razloga što ja grašak kuvam na tihoj vatri i sad je sve ovo potrebno naravno poklopiti. Kada se grašak bude skuvao, tek na samom kraju ćemo staviti suvi začin, soli po ukusu i napravit ćemo blagu zapršku. Sada ćemo napraviti zapršku. U jednu malu šerpicu potrebno je staviti vrlo malo ulja. Koliko samo evo da prekrije dno šerpice, da možemo fino da upržimo brašno. I ostavit ćemo sada da se ulje dobro zagreje, potom ćemo dodati otprilike 1,5 supenu kašiku brašna i malo aleve slatke paprike. I evo došli smo do samog kraja kuvanja graška. Kao što sam rekla, ja sam ovdje svežu mirođiju naseckala. Verujte mi da je zaista fantastičan ukus kada u sam grašak kao i u boraniju dodate svežu ili zamrznutu, jednostavno sušenu, koju god imate mirođiju, da posebnu aromu. Bar ja sam tako naučila od malena i tako su kuvale moja mama i moja baka i nekako tako se ovdje u Sremu uopšte kuva sa dodatkom mirođije. Tako da je meni ovo zaista fantastičan ukus, ali ukoliko niste ljubitelj mirođe, svakako možete samo staviti malo suvog peršuna, začiniti po svom ukusu i jesti ga ovako bez mirođe. Ostavit ću samo minut jedan da proključa, da ova mirođa lepo zamiriška, potom ću malo samo ostaviti da se prohladi, a onda i poslužiti. I kao što vidite, grašak se veoma lepo skuvao. Kiselo mleko sam poslužila pojedinačno svakom ove male posudice. Probajte da napravite na ovakav način čorbast grašak. Veoma je ukusan, a i veoma je zdrav. Kao što sam rekla, ukoliko volite malo nagušći grašak, možete ga malo više zapržiti ili jednostavno malo manje vode dodavati. Čorbast grašak, ništa lepše od toga, još sa dodatkom mirođije, probajte na taj način da napravite, verujte mi da je ukus zaista lep. Dragi moji, ukoliko vam se i ovaj današnji recept svidao, ostavite mi jedan lajkić, komentarić, ukoliko se niste prijavili na Bokin kanal, obavezno se prijavite, prijava je potpuno besplatna, a do narednog recepta ostanite mi zdravi, veseli i nasmejani. Prijetno, dragi moji!